Ovako, meni ste čuli, ali da ponovim. Ja sam Slavo Ljubitić, iz Niša dolazim, inače sam fizičar. I danas ću, kao i mnogi ovdje prisutni, da govorimo o jednom blogu koji je nastao pre nekoliko godina, nakon seminara koji je organizovao film. Međutim, isto je bio na onom prostoru Line Space, međutim, ja ubrajam sebe ono koji koriste računare. Znači ima dve vrste tih koji koriste računare, oni koji su izgubili podatke i oni koji tek treba da izgubili podatke. Jer pošto ja nisam čitao pažljivo prilikom prebacivanja na WordPress, ovo sve što vidite se iznova nađe. Ono što bi samo nekoliko elemenata vezano za sadržaj, adresu možete da vidite ovde tako da možete da pristupite. U desnom delu prozora su sistematizovane prezentacije koje ja koristim u radu sa učenicima i zbog toga što ranije nisam mogao da koristim PowerPoint zbog određenih problema sa Skype Drive-om. Prezentacije su sve u obliku flash prezentacija. Gdje ću samo neko od njih da molim čisto da vidite. Tu sam pravio kombinaciju, znači za bazu podataka koristim Google Sites. I ono što možete da vidite, znači ovdje su prezentacije kategorizovane prema određenim oblastima. Mogu prezentacije da se preuzmu, odnosno pregledaju i jednostavnim klikom mogu da se otvore prezentacije i učenici praktično mogu da pregledaju prezentacije kao što je to i u PowerPoint. Naravno, trudio sam se da za pojedine delove i sam crtam animacije tako da bi ne dobiju gotovu sliku, nego da praktično kroz tu animaciju i vide šta se tom prilikom sve izdešava. Posebno je važno, znači, kod recimo ovih delova vezanih za optiku i tako dalje. Sada možda se razgovaram sa kolegom, kada je mnogo korisnije da prezentacije budu u PowerPointu, vjerojatno ću to uskoro doradim, jer oni koji to koriste mogu da unesu neke izmene u sve te prezentacije, ovako to ne mogu da urade. Neću dugo samo da velim da u delu fotografije možete da pronađete jednu od aktivnosti koju mi u Nišu organizujemo, to je ove godine će biti po 6. put određen dan fizike za učenike osnovnih škola, pa su tu praktično neke informacije vezane za te sadržaje. Ono što sam upisao kao stranice, to su video snimci 6. razred, 7. razred i 8. razred, odnosno kako što sam tu skupio sve ono što sam uspio da pronađem na YouTube-u, a što je vezano za neke sadržaje iz oblasti fizike, jer ono što malo prije Vlada reče, ja se potpuno sa njim slažem, znači ovo možemo da shvatimo samo kao pomoć i dopunski sadržaj uz nastavu fizike. Dok se na času nešto ne polomi, preturi, prospe, znači neće da se nauči. Ali ovdje znači imate mogućnosti da učenici, pored onoga što mogu da vide i isprobaju, da vide recimo, evo, osnovno pitanje kad obrađujemo slobodan pad je da li teža tela brže padaju? Više od pola ljudi ovdje će reći da, što naravno nije tačno. Učenici mogu da pogledaju ono što je, znači mogu da pogledaju film, demonstraciju svega toga na mesecu. Znači to je Apollo 15 i praktično znači u kosmonautu u jednoj ruci drži čekić, u drugoj ruci pera od ptice i pusti ih i padaju zajedno. Šta je to što na zemlji utiče da nam se čini da teža tela brže padaju? Otpor vazduha. Međutim, ako stavite papir preko fascikla, papir je i dalje lakši, ali baš će zajedno. Znači, praktično, nešto može da se demonstrira, a dosta toga imate i ovde. Naravno, uspio sam da pronađem film o Benjaminu Franklinu i Mišu Amosu, gde se demonstrira na elektrisanje elektricitetu. Poslije da pokažem u drugom delu. Takođe, s učenicima realizujem i međunarodni projekat, to je projekat Ratostena u okviru projekta Ruke u testu, znači merenjem dužine senke vertikalnog predmeta i u saradnji sa drugom školom iz nekog drugog dela sveta možemo da odredimo dimenzije zemlje. Na toj stranici učenici mogu da se upoznaju sa osnovnim elementima tog projekta, da se upoznaju znači, sa kompletnim postupkom itd. Takođe, dat je sajt na kome
postavljamo rezultate, ali na ovoj stranici ima, znači dati su i podaci iz 2011. godine gde smo, znači mi u Nišu merili dužinu senke i uporedili sa jednim gradom iz Argentine i utvrdili da je obim zemlje 40.226 km. Naravno, znači, merenja smo ponovili i kasnije, ovo je iz septembra ove godine, a u toku je obrada podataka za merenja koja su vršena sad početkom decembra. Znači, ovde su date mogućnosti da učenici kompletno mogu da pregledaju sve te sadržaje i da se svim tim upoznaju. Ono što je posebno značajno i što možemo da kažemo da je to jedan praktično naš značajan doprinos svim fizičarima Srbije, kolega Darko Simić iz Niša i ja smo uspeli da prikupimo 100 brojeva mladih fizičara koji su od 1976. godine izašli u Srbiji, sve smo to skenirali, dobili smo saglasnost od Društva fizičara Srbije da to javno stavimo na raspolaganje svima. Umeđu vremenom se javio i urednik mladog fizičara Duško Latas, tako da, znači, vi sada na internetu imate brojeve mladog fizičara od 1 do 103, znači samo 2 fale. Te brojeve mladih fizičara i učenici i svi zainteresovani mogu da preuzmu u PDF obliku ili da ih direktno na internetu prelistaju. A ovde, znači, možete da smešteni su svi brojevi na SkyDrive i odatle mogu da se preuzmu, odnosno da se pregledaju. Naravno, to je ogromno blago svih fizičara Srbije, znači ima dosta zadataka, interesantnih sadržaja i tako dalje. Znači, praktično, sve ovo što radimo, sve je to javno. Znači, ništa ne čuvamo za sebe. Možete da zamislite, znači, koliko je to 1000 stranica iskenirano i jedan od skenera je tom prilikom i uništen, ali praktično uspeli smo da sve to uradimo i da stavimo na raspolaganje svim fizičarima Srbije. Naravno, pored ovih sadržaja koji mogu da budu interesantni za učenike, mi smo, tu možete da pogledate i različite vrste internet linkova i tako dalje i tako dalje. Ono što bih takođe sada, znači u ovom drugom delu vašu pažnju vratio, to je, da kažemo, neki elementi korišćenja Facebooka. Ja nisam neki veliki zagovornik Facebooka, računarima se bavim maltene 20 godina, za sebe ne mogu da kažem da sam rob, niti se igram, niti šta drugo koristim, ali je činjenica da gde su ljudi, moramo da budemo i mi. I gde su deca, znači moramo da budemo i mi prisutni. Naravno, napravio sam stranicu vezanu za fiziku za osnovce, a takođe, pošto predajem fiziku učenicima i u 6. i 7. i 8. razredu, samo da se priključim, pošto je to zatvorena grupa. Pošto sam postao većinski vlasnik svog života, treba mi neka pomoćna sredstva. Formirao sam, odnosno, zamolio sam učenike i sa njima zajedno formirao grupu, odnosno, jedan od učenika je formirao grupu, prijavio sve drugove, mene prijavio, ja sam administrator, to sam uradio zbog toga da ne bi svi učenici bili moji prijatelji. Znači, ja ih nemam za prijatelje, znači praktično kontakt imamo samo preko ove stranice i praktično tu, evo recimo za učenike 6. razreda, obradili smo poglavlja, silu, kretanje i tako dalje, ovde mogu da pronađu najsažetije podsjetnike vezano za tu oblast. Takođe, ono što je Vlada malo pre pričao o PET simulacijama, bez obzira što tamo ima linke, znači to je nešto što je vezano za silu, za stezanje okruge, to direktno mogu da pronađu ovde. O eratostenu i tako dalje, o
projektu koji takođe realizujemo u našoj školi, to je projekat Zeleni talas, odnosno Green Bay, praćenje klimatskih promena. Samo bih vašu pažnju obratio i na 8. razred. Evo recimo tu je postavljen ovaj film crtani film o Benjaminu Franklinu, tako da mogu učenici da pogledaju, ima dosta interesantnih stvari, jer praktično mi Šamo stvari da su sve zasluge u stvari njegove, a da je... Nije to. Jeste, samo je ceo film, znači tu ne govori se samo o fizici, nego i o deklaraciji nezavisnosti i tako dalje, nisam hteo da ništa skratim. To je istorija. Istorija fizika. Tu ću da pronađemo gde je deo vezan za fiziku. Na početku ono se Ne ima... Dobro da ne... Znači, uzimamo vreme, evo. Evo ovako, pored toga, znači, posebnu pažnju posvećujemo i pokušavamo da se mi organizujemo, jer smatramo da ćemo tako da budemo mnogo jači, mnogo prodorniji. Ovde na Facebooku sam formirao grupu fizičari, gde već ima 40 članova, tu i kolega iz Batajnice, znači i njegova grupa koja je formirao tu, tako da pokušavamo da postavimo informacije za koje smatramo da će biti interesantne za sve kolege fizičare. I samo kratko na kraju, pored toga, znači, organizujemo, više smo organizovali aktiv nastavnika fizike i pokušavamo da stalni sebi pomognemo, odnosno da pomognemo jednim drugima, da dajemo, evo, znači imate reklamu za predavanje petak, znači tu smo dali ono što je vezano za sadržaje koje interesuju nastavnike, znači tu su obrazovni standardi, takođe časopis Mladi fizičar, programi i planovi sa ugrađenim standardima. Imate, znači, pripreme vezane za kreativni centar i tako dalje, znači praktično na ovom sajtu možete da saznate sve o radu naših aktiva i ono što je u začetku, da tako kažemo, to je takođe prostor koji je namenjen nastavi informatike i računarstva u osnovnoj škole, pošto među ostalog i time se bavim, znači pokušavam da tu postavim sadržaj koje učenici mogu da koriste kroz predmete informatike i računarstva. Znači, to bi otprilike bilo najkraće što je moguće. Znači, ovo sve o čemu sam pričao, možemo da kažemo da je to sve javno dobro i svima na raspolaganju i ništa ne krijemo i ništa ne tajimo.